osnivač kompanije Algotek, jednog od lidera na tržištu implementacije poslovnih softvera, koji posluje gotovo 30 godina, a danas je prisutno na 6 tržišta. Aleksandar je serijski investitor u male biznise, što je razlog da danas razgovaramo. Dobro jutro, Aleksandre. Dobro jutro, Ivane. Prvo pitanje, koji su najčešći izazovi sa kojima se susrećete u radu sa malim i srednjim preduzećima u Srbiji? Pre svega kao implementator softvera i nekog ko treba da im ponudi rešenje za njihove probleme. Da. Pa, evo, reći ću, prvo, Algotek, odnosno firma u kojoj sam ja direktor, radi na 8 tržišta, je to čisto mala korekcija. Od pre godinu i po dana imam ofis i u Sarajevu, a od prošle godine i u Sofiji, u Bugarskoj, tako da, 8 tržišta. A što se tiče pitanja, znači, prevashodno su naši klijenti srednja i velika preduzeća, i tu imamo najviše iskustava. Naravno, imamo jedan dobar deo i malih i srednjih preduzeća, tako da zaista imamo iskustva i sa njima. I ono što mogu reći je da pre svega, ja bih rekao, veličina, odnosno razvijenost našeg tržišta jeste jedno veliko ograničenje za naša preduzeća. Ja sam video i mnoga druga tržišta i shvatam zbog toga koliko ta siromašnost srpskog tržišta može da bude prepreka za neki brzi razvoj, za neko konstantno napredovanje biznisa. To zaista mislim da je tako i mislim da realno mnogi od nas ovde nisu svesni kako je teško raditi u uslovima u kojima mi živimo i radimo. Kao što si sam rekao, 30 godina sam na neki način u biznisu i za tih 30 godina malo je bilo godina kad nije bilo kriza. Istovremeno to naravno daje i mogućnost da, što se kaže, preskoče se nekoliko stepenica, da neko sa nekim dobrim idejama ili dobrim poslovnim poduhvatom naglo izrasta, ali zaista toga, po mom mišljenju, nema nešto previše. A jedna od stvari jeste i naravno podrška rastu kroz investiranje, podrška rastu kroz, da kažem, prihvatanje društva da svaki preduzetnik može da pogreši i prihvatanje preduzetnika da svaki poduhvat istovremeno nosi rizik i greške i uspeha. Znači, nema straha od greške i ne treba da ga bude. I to je nekako, čini mi se, u samom mentalnom, da kažem, govorimo o proseku, naravno, u mentalnom biću našeg naroda, strah od greške. A uspeh je u stvari posljedica niza grešaka. Ja u to čvrsto verujem. I treća stvar koju bih spomenuo jeste inovativnost. Mala i srednja preduzeća, pogotovo, jako malo rade na inovativnosti biznisa. Današnji biznisi su uspešni zato što su efikasni, zato što su digitalizovani, zato što se uvode nove i savremene metode poslovanja, organizacije poslovnih procesa i svega ostaloga. Meni se čini da opet kažem, govorimo o proseku, velika većina malih i srednjih preduzeća posluje na jedan tradicionalan način. I to ja vidim kao ograničenja. Naravno, imamo jako puno pojedinačnih primera koje možemo da navedemo kao svetle primere koji apsolutno su i uspešni i da kažem, i njihovi biznisi su porasli i izašli su iz okvira geografije Srbije i to je nešto što zaista treba da bude primer i da se da kažem, i ostala preduzeća na neki način ugledaju na te primere. Evo, to je sa moje strane.
Koji je vaš utisak kada pričamo o tome da li naši preduzetnici uopšte imaju svest o tome šta je potrebno da urade da bi firma bila pogodna za prodaju ili dokapitalizaciju ili pa suštinski za neko nasleđivanje, odnosno kako se priprema firma i ono što ona u svom portfoliju ima, da može da bude spremna za skaliranje, za naredne korake, za na kraju dana i jeli, neko nasleđivanje i prelazak na neku narednu generaciju. Često se dešava, posebno kod malih, da kada osoba koja je osmislila to sve i pokrenula to sve, odluči da se povuče ili biološki dođe do toga da treba da izađe iz svega toga, da se ta firma faktički relativno brzo ugasi. Pa naravno, to je u suštini jedan ozbiljan problem sa kojim se biznisi u Srbiji još uvek možda ne sreću u toj meri u kojoj je to slučaj u nekim drugim zemljama gde postoji malo duža tradicija privatnog biznisa nego kod nas. Početak 90-ih su uglavnom, da kažem, najstarije privatne kompanije koje su nastale na ovim prostorima, pa samim tim uglavnom, opet kažem, su osnivači još uvek u sedlu. Ali ima slučajeva da zaista lagano i osnivači, zub vremena, što kaže, uradio je svoje, pa onda je pitanje odluke svakog pojedinačnog osnivača šta i kako vidi kontinuitet svog biznisa. Da li će prodati u potpunosti biznis, da li će prodati deo biznisa, da li će dovesti partnera, da li će postaviti menadžment iz firme ili sa strane u smislu profesionalnog menadžmenta, ili će na kraju krajeva uraditi tranziciju na nekog od naslednika. I to su teške odluke i mnogi će se sreću sa tim ili će se sretati sa tim, tako da puno toga zavisi od samog osnivača. Kada govorimo, a mislim da je to bilo smisao pitanja koje ste postavili, kada govorimo o nasledstvu u smislu porodičnog nasledstva, uvođenja, da kažem, dece u biznis, to nosi sa sobom jednu vrlo ozbiljnu problematiku i ja sam, recimo, relativno skoro sam se sreo sa jednim poznatim italijanskim vinarom koji mi je rekao da je on 23. generacija biznisa. 23. generacija, jedna 1400-1500 i neka godina, čini mi se da su njihovi preci započeli taj biznis i oni su napravili kontinuitet. Na tome se jako puno radi. To ne dolazi u smislu ad hoc i slučajno. Naslednici se godinama spremaju, naslednici se uvode u biznis, postoje ozbiljne, da kažem, i naučne i konsultantske firme koje daju, da kažem, na neki način znanje i vrednosti u smislu te tranzicije i, da kažem, opet jedan ozbiljan sistem na kome treba puno raditi. To je sa moje strane. Koliko je vaš utisak da se na tome zapravo radi? Možda ne samo na nivou nekakvog nasleđivanja, bilo u okviru porodice ili izvan porodice, prosto i da bi došla investicija i da bi došao nekakav partner koji je tu da pojača i kapital i napravi mogućnost da firma raste, mora postojati nekakav sistem. Ne može firma da se oslanja na single point of failure. Apsolutno, apsolutno. Upravo ovo što ste rekli,
znači single point of failure. Najčešće je osnivač taj koji je napravio biznis, najčešće je osnivač taj koji donosi sve, bar ključne odluke i na neki način utiče i na razvoj biznisa i na kontinuitet biznisa i bez njega taj biznis verovatno i ne vredi mnogo ukoliko je naravno takav slučaj. Takva kompanija po meni nije spremna za prodaju. Ima jako malo ili nema investitora koji će investirati u takvu kompaniju, jer sve zavisi od jednog čoveka i praktično investicija može da propadne ukoliko bilo kakav problem bude sa samim inicijalnim osnivačem. Sistem je nešto što je neophodno. Ljudi su, odnosno kvalitet i organizacija koja vlada u samoj kompaniji je nešto što mora da postoji da bi investitor bio zainteresovan. Naravno, osim toga, svaki investitor koji želi da investira u neku kompaniju želi iza toga da vidi rast tog i takvog biznisa. Znači, biznis koji je dostigao neki vrhunac i osnivač koji ne vidi dalje kako da razvija taj biznis, opet takva kompanija nije target investitora. Investitor će investirati ukoliko može i vidi perspektivu rasta za takvu vrstu biznisa. Tako da, kao što sam rekao, jedna solidno organizovana kompanija u kojoj ljudi čine kontinuitet i sa inicijalnim osnivačem i bez njega, jel tako, i mogu da utiču na rast prihoda, profita, razvoja tržišta, bilo čega. Kako je situacija sa pandemijom COVID-19 uticala i na vaš biznis i na biznise sa kojima sarađujete i kako je ovih prethodnih nekoliko meseci sada kad postoji već neka distanca iako stvari dalje traje, koji su neki zaključci do kojih ste došli? Koliko smo pametniji sada kada to sve sagledavamo? Pa da, ovo što se dešava sa virusom je zaista jedinstveno u istoriji poslovanja i zaista dramatično utiče na način na koji posluju kompanije. Naravno, zavisno od industrije, znači ova situacija sa COVID-om utiče drugačije na jednu vrstu biznisa u odnosu na drugu vrstu biznisa, ali ono što je ključ, kao i uvek, jeste fleksibilnost kojim jedan biznis može da se prilagodi na nastalu situaciju. Naravno, mi danas imamo biznisa kojima je jako teško da se prilagode. Šta da kažemo za hotelijersku, za avio industriju, za retail industriju, kada ljudi u situaciji kada treba se štite i da se izoluju od kontakata, zaista nemaju toliku priliku da izlaze i da ulaze u prodavnice i tako dalje. U svakom slučaju, kao što sam rekao, prilagodljivost biznisa da izmeni poslovni model jeste ključ za ovu situaciju. I ja verujem i imam dosta primjera gde sam video da su se ljudi praktično u hodu prestrojili, gde su izabrali drugačije modele, gde su više izašli na digitalne kanale umesto na kontakt sa klijentom licem u lice, gde su automatizovali neke poslovne procese, gde su pokrenuli delivery umesto dolaska u ofis, jel tako? I tako dalje. Zaista ima biznisa koji to mogu i koji su to uspešno uradili. Što se tiče moje kompanije, mi smo kompanija koja se bavi podrškom korisnicima, integracijom rešenja
koja rade podršku korisnicima. Digitalni kanali sada zaista postaju ključni kanali u komunikaciji, znači podrška korisnicima se obavlja još više sada putem alternativnih tih kanala i e-maila i video četa i da kažem ovih socijalnih mreža, tako da mi zaista smo se vrlo brzo prestrojili jer naši klijenti su to tražili od nas i mi smo time praktično našim klijentima koji su, kao što sam rekao, i veliki telekom operateri i u finansijskom sektoru, banke, osiguravajuće društva i multinacionalne kompanije, mi smo njima omogućili da oni jako brzo sopstveni biznis prestroje i omoguće njihovim klijentima da na drugačiji način komuniciraju. Prema tome, moguće je, treba biti inovativan, ali zaista ima biznisa kojima je jako teško. Vrlo često kada pričamo sa malim biznisima koji jesu negde zainteresovani da kroz eksterni kapital porastu, jer iz sopstvenih sredstava to ne mogu da urade, postoji utisak da nema prilika za tako nešto. Postoji utisak da nema interesovanja potencijalnih investitora, a nisam siguran da je taj utisak ispravan. Kako ste u toj priči već duže vreme i sami ste investirali, kakav je vaš utisak o tome da li uopšte postoje zainteresovani investitori lokalno i kapital koji može da se plasira upravo u te neke zanimljive biznise koji imaju potencijal za rast? Pa, kao što ste rekli, ja sam bio sa obe strane ove priče, tako, i kao, i još uvek jesam na neki način, i kao neko ko je započinjao biznis od nule, od početka, razvijao ga, doveo ga do nekih, da kažem, veličine nekog biznisa, je li tako? I kao što sam rekao, i dalje neprekidno pokušavam da od raznih ideja startujem i realizujem komercijalno to kao biznis, je li tako? Tako da imam iskustva na toj strani. Sa druge strane, unazad desetak i više godina, vrlo sam prijemčiv ka idejama koje mogu da dođu sa strane i spreman sam da investiram i investiram u takve ideje i već je bilo dosta biznisa u koje sam investirao i koji danas mogu slobodno da kažem jesu uspešne kompanije. Prema tome, verujem da imam jedan dobar pogled na to. I sa druge strane, ono što mogu kažem, mislim da zaista ima i novca, ima i vrlo raspoloženih investitora da traže ideje. Ideje su ono što danas zaista nedostaje. Ideje su ono što može da bude oplemenjeno investitorovim iskustvom razvoja biznisa, može da bude oplemenjeno novcem koji bi investitor dao za razvoj takvog biznisa u smislu razvoja i, ne znam, portfolija i razvoja geografskog prisustva i u bilo kom drugom smislu. Tako da toga ima dosta, novca ima dosta, treba naći načina da se na jedan kvalitetan način prezentuju ideje investitorima i siguran sam da je ono to dobar meč koji je moguć u Srbiji danas. Za kraj pitao bih vas šta vi savjetujete, na što posebno da obrate pažnju oni koji sada kreću, bilo da sada kreću sa biznisom ili da sada ulaze u fazu kada taj biznis treba da poraste i u potrazi su za dodatnim finansiranjem za razvoj i za taj rast.
Šta je nešto na što bi trebalo da obrate pažnju? Pa ima nekoliko stvari. Znači, jedna bitna stvar jeste to što puno danas srećem potencijalnih start-up kompanija u kome članovi tog start-upa rade na nekom drugom poslu, a onda uzgred ili u van radnog vremena pokušavaju da razviju neku ideju. Ja moram priznati da ni jedan investitor ne voli da vidi ljude koji idu na sigurno i onda šta bude biće na drugoj strani. Svaki investitor želi da vidi totalno posvećenog znači učesnika i budućeg eventualnog partnera u biznisu. Nekoga ko veruje u svoju ideju toliko da je spreman da rizikuje. Opet kažem, sa početka priče, rizika se plaše ljudi koji se plaše greške. Jedan preduzetnički duh traži da budete spremni i na to da ćete pogrešiti i ustati i kao što negde sam pročitao šta je tajna uspeha. Tajna uspeha je da svako jutro kad se probudite uradite najbolje što možete, na kraju dana ukapirate sve greške i sledećeg dana te greške pokušate da iskorigujete i tako 5000 puta zaredom. Ja tako. I onda je uspeh jednostavan, naravno. E, tako isto i investitori žele da vide totalno posvećene ljude. To su ideje koje ja kažem, kada gledam da li da investiram negde, prvo gledam koji su ljudi iza te ideje, a onda i kakva je ideja i koji je potencijal tržišta i koja je investicija i sve ostalo. Iza svega toga treba da bude jedna ogromna doza sreće da bi takav biznis uspeo. I ja sam spreman to da prihvatim. I gomila takvih investitora danas ima, prisutno je i u Srbiji. Tako da evo, to je moj savjet. Prvi, najveći, da ne kažem možda jedini, totalna posvećenost. Tako je. Svako ko želi tako nešto mora da ostavi utisak da on živi za taj biznis. Tako je. Aleksandre, hvala puno na razgovoru. Ovo je prvi u nizu intervjua koje ćemo uraditi u okviru priče Srbija investira. Ne bi li malo podigli svest svih strana o tome koliko je zapravo s jedne strane investiranje dobra stvar i za ljude koji nemaju veliki kapital kao način da svoj novac pametnije iskoriste, a sa druge strane da pokažemo i biznisima da zapravo klima možda nije toliko loša koliki je njihov utisak, već da oni možda nisu na najbolji način se pozicionirali i postavili prema celoj situaciji. I da novca postoji, interesovanja postoji, ali da možda oni nisu spremni još uvek u potpunosti za to što je potrebno. Vrlo često i u ovom razgovoru vi ste govorili o tome kolika je važnost ideje, s tim što vrlo često ljudi kada to gledaju sa strane, oni zamišljaju da je ideja samo ideja nekakva negde imaginarna tvorevina, a ne ideja na nivou toga da zapravo postoji mogućnost realizacije toga svega, da je to nešto što je, da kažem, na nivou prototipa, na nivou MVP-a, nešto što nije samo u nečijoj glavi, već je i u nečijoj ruci, na nečijem stolu, nešto što može da se proba, iako možda nije u svom najfinalnijem obliku, ali da je izvodljivo, da je moguće, samo je još uvek u fazi koja, da to nije, da kažemo, možda tržišno potpuno spremno ili nije spremno za tu skalu koja se očekuje u narednom periodu. Tako je, apsolutno. Jako puno sam slušao
ljudi koji ideju imaju samo u glavi, jel tako? Da bi zainteresovali investitora, treba napraviti neki korak, treba pokazati nešto da bi tom investitoru bilo jasno da iza same ideje postoji i neka vizija kuda dalje, kako od ideje započeti put ka uspešnom biznisu. Znači, to je takođe jedna od bitnih stvari. Najčešće nije dovoljna samo ideja. Najčešće je potrebno započeti put, pokazati uspešnost. Ima različitih investitora, naravno. Ima onih koji hoće u jako ranim fazama da investiraju. Ima i onih koji žele da vide prvo kvalitet biznisa kroz brojke, a zatim da investiraju u sam rast. Tako da, to sam potpuno saglasan ovo što ste rekli. Da. Aleksandre, hvala vam na razgovoru. I sve najbolje u ovoj borbi koja će svakako izvesno trajati još neko vreme. Zahvalio bih se i svim slušalcima i gledalcima na pažnji i vidimo se ponovo kroz nekoliko dana sa novim intervjuom.